Ono što su meni rekli da ušlo 2-3 puta više ljudi nego što treba. I da to nešto što su tamo dograđivali te pontone, da valjda nisu bili dovoljno iste izdrživosti kao i prethodni. I to otvara jedno pitanje. Hvala Bogu da nije niko ozbiljnije nastradao, bile su... Sad vam prenosim ono što je meni rečeno, nisam bio na licu mesta, pa nemojte me držite za reč. Da su dve devojke lakše povređene i da hvala Bogu nije bilo nastradalih. I to otvara pitanje sad upravo kada rešavamo to Savsko i to je Beogradsko priobalje, da i objekti koji budu dobili dozvolu da se nalaze na određenom mestu, da pre nego što krenu u rad, da vidimo koje su to službe, da li samo gradske ili dodatno sa nekim republičkim, koje će da provere kvalitet tih pontona i da se jasno definiše koliko ljudi može, kada je pun kapacitet, da uđe na određeni taj objekat i da, bez obzira da li neko strada ili ne, da odgovornost bude upravo na onima koji prekrše tu vrstu odluke. Krivična pre svega. Hvala Bogu, sada nije niko strada. Šta da je strada? Tako da je dobro što niko nije stradao, loše je što se ovo desilo, ali ćemo pokušati iz ovoga da izvučemo pouku, da se više nikada ne desi i da mi ono što je do nas, to jest da oni koji sledeći put budu pustili veći broj od propisanog, a morat ćemo da mu propišemo, vjerojatno može da kaže, pa mi ne znamo koliko to mogu da stane ljudi, evo fizički mogu. Znači da se dobro ispita kvalitet tog pontona i da se da jasan uslov koliko ljudi njemu može da bori. Pa ukoliko neko to bude prekršio, imat ćemo kontrole, bit će drastične drakonske kazne, odgovarat će i krivično, bez obzira da li se nešto desilo. Pošto ne želimo više ovako nešto da se desi, pa da onda tražimo ko je kriv. Hvala Bogu, ovoga puta nije. Nadamo se sledeći put neće ni desiti. Ovoga puta, hvala Bogu, niko nije stradao, to sam te da kažem.